diciamo, una buona lavoratrice. Prima di iniziare questa storia, che adesso non riesce a vedere neanche tutto da proprio un po' di lato, ora è una visione di una papira, da una mia pesca, e non ho percepito che non sono un grado, e non ho già messo in sinistra. E adesso però ci sono anche invece, direi che se vuoi che ci dico una prima pesca, io vado che ci sono anche una mano, ma ti si vedo sempre, mi ho avuto già non è che ti ho lasciato, ma io anzi direi che non ho tutto il tuo lasciato, io non ci sono per sentire la distanza, e perché c'è la sua prima pura senza is. Dove invece c'è la mia voce? Lepa za malo. A mislim, malo ti je malo. Htjela je, ali ne daje se. Tu kosu da ne prepoznamo, nema šans. Prirodna. Hvala ti. Hvala vama. Čekamo samo tebe. Zašto? Čekaj, si gost? Imam tremu, da, ali imam tremu zbog Marine. A, dobro. Što sam bliža i bliža svojim kolima. Wow. Ja sam vidjela da će bila tako ispirujem. Ali onda sam reći vidjeti ono snimak. Pa dobro, to je sve pozitivno. Da, pozitivna tremu je Ćao. Modni ekspert je uvijek za slikanje. Ste mi radili na stylingu danas? Jesi, radili se bilo na humanitarnom bazaru, bilo je malo više te nacionalno, zato što je kafica, ali evo, da smo imali ovakve koncepte, nisam znala da će ovo otpuno dugo trajati. I kit ili jel, kupajat i sve, još sad završavamo pesmu. Bravo. Hvala. Hvala vam. Što tebe? Hvala. Da, evo ga. Ali možete mene da ću, ja ću vrlo biti. Malo bi ljudi što prolaze ovako. Ajde. Samo sebi na možem. Marš. Ajde. Ajde te. Ivana, Petre, koliko dugo poznajete Marinu i šta ste poželjeli večeras? Marina se nije pomenjala, verujte mi ništa specijalno, Marina
pevanje i styling i njena figura i ona je postala mama, nju ništa ne vidje. Marina kao da se konzervirala. Da li ste za večeras dali neki savjet? Više puta. Opet moram da kažem više toga, neku ruku sam deo ovog projekta, sviraju moji muzičari, to je deo mog benda, ima tu i neke malo moje opreme i eto to je dovoljno. Tako da, prvo danas smo zbavili. Teško je negovati ta prijateljstva, ne znam? Nije, sa pravim ljudima, to smo pričali hiljadu puta, to što mi je bitno, da li je pitanje estrada, ako misliš je sujetu, jer ima svuda. Ne, sa pravim ljudima, to ne postoji, Marina je car. Marina je veliki drug, veliki brat, jako je dama, mada često i više puta je brat, kako se zove, nego ne dama, ali eto, tu smo malo tjena od prvog dana. Nekako se skopirali, dobar je lik i eto, ja samo se radujemo njenom prvenstvu. I što je nešto tek sad pravi ovako, da kaže meni. Ivana, da li si ti možda delila neke savete što se tiče stylinga, šminke, frizure, tog scenskog naslova? Nisam, mislim da nema potrebe, što smatram da je Marina jedna od stilizovanja u našoj strani. Zapravo sam mogla to da se meša. Zapravo je sve bilo sa muzičke strane, što se tiče saveta, ovdje Petra, kao što je rekao, dugo se postavio, počeli se zajedno. Baš su često savjetovali na sebi, sa mnom nije, ali ja sam tu eto kao podrška. Kada ćete vi neki koncert organizovati? Treba nam još vremena, treba nam još pesama, treba nam još materijala, moramo biti vredni, moramo još da snimamo, moramo još da radimo, da se trudimo, pa da Bože zdravlje budemo deo ovakve neke doranice. A kada biste pravili, bi to bilo zajednički koncert ili odvojeni? Bilo bi to baš, stalo zajedno. I onda bilo bi, zamislite koncert ovaj Ivana i Petra. Mislim, lepo zvuči, ovo, mi smo partu, smo zajedno, ali... Opet kažem, bilo je karijera, pomoć neizmerna, ali s obe strane, podrška, ali bilo bi lepo... Vlasto koncert. Ja bih volio da budem producent, budem neki organizator, da budem deo... Marini sam malo pomoć. Ja bih volio da moja žena pomoć na sebi ovako, baš puno. Da, moraš to da iskoristiš. Da, imamo želju bolju. Kao znate, ljudi sada malo popravni decom, porodicom. Nije bilo lako sa tome male dece. Sve je lakše i lakše. Nadam se, a i naša publika, da će imati vremena u nekom narodnom periodu. Sada ti malo više da kažem, više vreme karijeri se putuju kada šta će da ima. Stvarno je vreme za neke dobre pesme i u dobro pokrivačku formu. Strahno mi. Da, spremamo zajedniče pesme, spremamo duet, potom radimo. Tako je, duet, pesme već tu, da se finišira i bit će jedna jako lepa balada. Kakva je pesma? Balada. Baladična. Jeste prava balada. Interesantno je to sad malo, mislim, kad se već pitao. Čuli smo se sa Bantom Lopočić, koji smo naravno da je dobro nabavljeno. Da, je učinio sam da više strana, sad će da ne ispada da je glupo zavrljeno moje, ali stvarno ovdje nama je što ljudi odovati u ovoj partiji, da će biti kao ljudska pesma. Međutim, mi smo tražili da nekako tekst, neka naša priča zajednička i to je uradio, tako da mislim da će se svideti vama, ovo je stvarno baš baš baš. Kako pričaš? Jedva čekamo da čujemo. I mnogo sreće vam želimo sa pesmom. A čekajte, imam još jedno pitanje. Tanja Savić je nedavno imala koncert, ali je nekako bio slab odziv Zvezda Granda. Šta vi mislite o tome? Eto, vi niste isto bili na koncertu. Meni je mnogo žao što mi se bila iskreno. Zato što ja kad sam spoznala sebe da zapravo volim da pevam, da to umrem, ja sam to radila i pevala po ceo dan, iz Cetu, iz Tanju Carić, iz te njene pesme. I stvarno, baš mi je krivo što se nisam organizovala
organizovala da idem na njen koncert, ali sam radila, nažalost. Voljela bih da uskoro napravim još jedan koncert i stvarno baš bih voljela. Da budemo u prvom redu. Najavila je ništa, tada možda bi uvijek. Eto prilike, da. Volimo Tanju Savić. Eto, kažem, nismo imali prilike da se družimo. Smatramo da je, ne, sigurno smo da je sjajna osoba. Da je vrhunska pjevačica. Sve nam se sviđa, ali bit će, nadamo se, još prilike. Odlično. Super. Mislim da je Tanja tek počela. Da. Hvala vam puno. Prije, samo da gasi. Uživajte, hvala. Ajde. Ilda, šta si poželjala večeras Marini pred koncert? Pa, pre svega Marini, svu sreću ovog sveta generalno, pošto je mnogo volim privatno. Ovo je definitivna kruna njene karijere, mnogo mi je drago zbog nje i izuzetno se radujem, rekla sam je samo da bude opuštena, nasmejena i da uživa u ovoj večeri zato što je to i zaslužila posle 20 godina karijere. Da li ćeš se pridružiti na scenu? Pa eto, vidjet ćete večeras, molala bih zašto da ne, bilo bi divno. Koji si joj savjet dala? Pa, znate šta, nema tu puno savjeta, ona je neko ko se muzikom bavi jako dugo. Samo sam joj rekla, ja sam dobila u stvari jedan fantastičan savjet za moj koncert od divne Nede Ukraden, koja me pozvala to jutro pred moj koncert i rekla je, slušaj sine, budi samo opušteno, uživaj u svakom trenutku, ovo je nastup kao i svaki drugi, samo će ljudi biti malo lepše obučeni i sedit će u malo lepšim hoteljama. E, to sam i ja joj rekla večeras, uživaj, zaista će biti divno, bit ćeš maestralna, svi smo tu da je podržimo na najbolji mogući način i zaista je želim su sreći. Ima ona tremu, šta ti je rekla? Pa ja mislim da je to ona pozitivna trema, sigurno, dok sve ne krene, ona je perfekcionista, ja to vrlo dobro znam, želi da sve bude onako kako je zamislila, a nema sumnje da će to večeras imati. Videli smo malo pre Marinu Visković, kaže, trese se od uzbuđenja. Jel da? Kako je stanje kod tebe? Pa prosto, mislim, ono, mi Marinu volimo obe na jedan poseban način i ovo je za nju sigurno posebno veče, poseban trenutak i sigurno da onako želimo da pre svega ona bude zadovoljna, a mi smo svakako zadovoljni čim je ona večeras ovdje u Vertestora. A kada se vi prisetite vašeg prvog koncerta, koje vam se emocije bude? Jao, razne emocije, iskreno, to je bilo pre 6-7 godina i bilo je onako, Boga mi, za mene jedno lepo, veliko iskustvo i posebno za svako onako, baš što bi se reklo, pamtim to kao da je juče bilo. A iskreno i ovaj koncert je relativno u Beogradu bio skoro, tako da onako još uvijek sam puna utisaka, ali eto, moje koncertne aktivnosti se nastavljaju. 5. decembra sam u Čačku, u kulturnom centru, radujem se i tome, tako da od nove godine bit će još nekih lepih gostovanja širom Srbije. Pa, znate kako, mislim da sve u životu nek ima svoje vreme. Za... Zdravo Marina, evo kažeš uzbuđenje pred koncert. Da, uzbuđena sam stvarno. I da kažem, nisam uplašena, nego mi je pozitivna tema. Mm-hmm. Znam koliko je Marini stalo da sve prođe lepo i koliko smo nekako i zajedno održavali uvijek jedna drugu, tako da stvarno se negde se osjećam sa njom. Hoćeš i ti u jednom trenutku da izađeš možda na scenu? Hoću. Znači, dve Marine na sceni u isto vreme. Jesi pomagala u organizaciji, izboru pesama? Imaš li neku svoju omiljenu pesmu? Ona je želela da sve bude apsolutno iznenađenje, nije htjela da nam otkriva ni styling, ni ništa. Ja sam nekako to prepustila njoj, ima jednu zamisla da to bude kao nismo neka priča. Tako da Marina je neko ko je počeo, faktički kad ja da peva u beogradskim klubovima, nekako smo zajedno počele, tako da ta podrška od tada datira i drago mi što smo ovo stigli do njenog prvog solističkog koncerta i ja sam sada uzbuđena. Da, vidi se. Koja ti je omiljena pesma? Da. Koja ti je omiljena pesma? Kako sam amaterka. Omiljena mi je pesma Čujem, Bol za bol, još samo na stara naravno. Naravno. Da, ne možemo uskoro da očekujemo i tvoje koncert u MTSD. Da, ja planiram također da napravim koncert, ali mislim da će biti na proleće. Tako da napravo negde radim. Osmišljavam kako bi to trebalo da izgleda. Naravno, ćete svi pozvani i upućeni kad bude nešto zvanično. Koliko je teško održati prijateljstva na estradi? Pa nemam da kažem, nikad nisam imala problem sa koleginicama. Imam baš divne prijatelje i koleginice. Kako je bilo u Dubaju? Prelepo. Sa cecom? Fantastično. Mm-hmm. Stvarno je bilo lepo, mnogo sam se lepo provela, uživala, odmarale, smejale,
prelepo, prelepo ovo iskustvo. Kako izgleda dan sa cecom, recimo, kad izađete na plažu? Ceca je neko ko meni apsolutno odgovara, njen temperament, ona je jedna toliko normalna žena i vrlo zabavna i duhovita i vrlo dobronamerna, tako da stvarno sam uživala u njenom društvu i bilo nam je stvarno vrlo zabavno. A šta ćemo... Kada se više pila za tebi ili ceci? Nikome nisam pila. Čitali smo neke naslove da je neki milioner bacio oko na tebe. Pa da, čitam je ste, dobila sam tu cveća, ali što se tiče na plaži, stvarno smo negdje bila onako više privatno, odmarala smo preko dana, uveče smo izlazila i tako. Družila smo se mi između nas, žene. Da, baš je bilo žensko društvo. Da. Devojke. Nova godina si dogovorila, to smo hteli da te pitamo. Pa, uskoro ću da objavim i jedno čekam, da. Kako si izabrala haljine? Ovo vidimo spektakularno je nešto crno, vidi se... Pa, kažem, ja sam danas došla, sam bila na putu, imala sam nastup u Nemačkoj, sinoć malo sam spavala i naravno morala sam da ustane 3 sata ranije, slučajno da se ne desi nešto da ja danas ne propustim ovaj dan i toliko sam bila i pod stresom ceo dan da stignem, da se sredim, stanik bi bio, da kažem, najmanja stavka, tako da sam bukvalo iz Verdorobera svoga. Lično, hvala ti puno! Hvala i vama, prijatno!